Rahim Berdinov, Kazahstan. Gledali smo ga prošle godine na Beogradskom pobedniku, tada je prvo povijest bio od predstavnika Grčke. Ramazan Dadaev, Rusija. Ramazan Dadaev, Rusija. Počeo je veoma mlad da trenira u Dagestanu. Inače, 2019. godine, posle seća, tada je Dadaev sa samo 16 godina osvojio omladinsku zlatnu rukavicu u Subotici. Dobio i trofej za najboljeg tehničara. Tako da, eto, imali smo prilike da ga vidimo u Subotici. On ima tada samo 16 godina, a bokseri s kojima je boksu su imali po 17 i 18, ali Dadaev, što bi rekli, ispred vremena. Inače, aktivni evropski šampion u kategoriji mlađih seniora do 22 godine. U finalu pobedio Italijana Vicenza Bartonea. Dadaev je pobedio predstavnika Jermenije Hendrika jednoglasnom sudijskom odlukom. Takođe, do finala je došao pobedivši Lekić Nikolu iz Crne Gore. Danjar je pobedio predstavnika Mađarske Fehera podeljenom sudijskom odlukom, a ovde na turnir je bio prijavljen naš reprezentativac Milosav Savić, koji se nije pojavio, tako da je bez borbe došao do finala sa Dadaevim. Da, sigurna prednja ruka Dadaeva. Da. I to ozbiljno. Lep ulaz, izlaz. Sve koliko treba. Pa ovo mi ne liči da bi moglo da traje dugo. Bar po ovom načinu boksovanja. Neverovatno. Da, da, da. Kako pogađa svaki put kad pusti ruku, to je pogodak tačno tamo gde je zamislio. Da. Upravo to. Brza prednja ruka. Prednja, pa prednja i ja mislim da on i ne trepne kad dođe druga. Nema vremena oči da zatvori i sada snažan desni preko ruke. Ovo mi sve sumnjivo da bi moglo da traje sve tri runde, ali vidjet ćemo. Ali kao da preko puta sebe ima fokuser na treningu. Upravo to. Ili onaj zidni džak. Bukvalno. Dobro, to je malo pretjerivanje. Jeste malo pretjerivanje, ali nevjerovatno. Svaki put pusti ruku i svaki put pogodi. Evo vidimo sada. Tri bačene udarce i tri pogode. I to iz kontre. Žao mi samo što nemam onaj brojač udaraca da vidimo. Sada je snažno pogodio prednjim aperkatom u brade. Mislim da je pomerio bradu. Još 10 sekundi. Mislim da Kazahstanci ne predaju. To će biti problem definitivno za Danjara. Jer ovde stvarno Danjar ne znam šta je uradio. Ništa. Znači, ne vidim ni jednog trenutka bilo na koji način da je bar malo ugrozio Dadaeva, bar malo pružio otpor. Evo vidimo, njegovi udarci završavaju negde u vazduhu, Dadaevovi pogađaju direktno u metu. Njegovi udarci u stvari Dadaeva malo hlade. Tu su. Do pored glave. Ali ajde da ne bude to omalovažavanje. A ne, pričamo samo što vidimo, bukvalno. Da, ali je ozbiljno takva slika iz prve runde. Hvala.
Друга рунда. Дадаев Рамазан, Русия. Плава опрема. Рахимбердинов Данияр, Казахстан. Црвена. Ugla pogađa preko ruke. Sada Kazastanac počeo malo da pruža otpor, da se suprotstavlja. Evo ga taj preko, možda malo iza uveta. I sada je skivaža, udarac, telo, glava. Dadaev. Neverovatno. I odiš. Ne znam šta da kažem. Pa on piše u stvari rukama, piše pesnicama, piše priču. Piše događaj. Ali to su udarci ono sa razmakom od 3 cm i od metar i po dva, sa svih mogućih distanci i svih mogućih uglova ti udarci ležu. I to sa puno lakoće. E vidi, vidi lice protivnika. Ali ovaj desnik, skog ugla, ide... Ali on ide pravo tamo gde treba. Rukavica, neverovatno. Parabola. I sada će da premisli, da, da, taj kroše od ozgo. Još jedna sekunda, ali završeno je druga runda. Videli smo opet totalna dominacija Dadaeva. Inače, komentarisali smo ovde o njemu i pričali. Delo je da i u prošlom meču, naravno, delo je da može s lakoćom da nokautira sve svoje protivnike i tako dalje. I ovde, ali jednostavno, on ima svoj plan, ima, što se kaže, svoj dogovor sa trenerom, radi ono što mu se kaže. Ovde vidimo zaista ogroman broj udaraca koji je našao mesto tamo gde je trebalo iz različitih uglova, različitih pozicija. Zaista prava poezija boksa. Prava. Mislim, a on kao da piše. Zaista. I baš ti je drago što je svoj prvi veliki uspeh napravio baš od nas ovde u Subotici. I čestitam, naravno, ljudima koji organizuju tu omladinsku zlatnu rukavicu, da je ovako jedan šampion baš tu počeo, da mu je to bio veliki podstrek za nastavak njegove bokserske karijere. Treća runda. Kakav tajming tom levom rukom. Ovo je nevjerovatno. Uvek pogodio. I malo povlačenje, milimetarsko, pa kontra. Danijaru, čestitam na
psihi koja je neverovatna. Čovek ima živce od čelika, ne znam čega. Toliko udaraca, toliko bespomoćan u svemu što radi protiv Dadajeva, on boksuje i dalje. I nada se da vrati. I vraća. Ponekad. Retko. Ali pogodi. Kažu, jedna od najgorih stvari, to ste mi vi pričali, gospodine Barjoviću, kad osetite da ste bespomoćni. I to je najgore, a to upravo sam hteo da zanim. Znaš da ne možeš ništa da uradiš, a ideš dalje. Upravo tu dramu sada vidimo da preživljava Rahim Berdinov, Danijer iz Kazahstana. Čak je svestan da ne postoji ni mala mogućnost da može da zada neki snažan udarac zbog visprenosti i veštine protivnika. Gledam šta bi ja u tom momentu radio. Ne može ništa. Tu je. Gleda, posmatra. Pa onda korak unazad. Pa stalno je korak ispred svog protivnika. Evo. Šta? E, tu se oseti apsolutna bespomoćnost. Evo, taman krene nešto Danijar i odmah dobije snažan udarac preko ruke. Taman se malo opusti da nešto proba da uradi i sačeka ga kazna. Ramazan Dadajev. I to možete primetiti, gospodine Barjoviću, kada Danijar stoji i dobija slabije udarce, kada krene da on pogodi Dadajeva, tada ga još malo doda na taj udarac Dadajeva. Njegova masa na Dadajevu silu i eto ga. Eto ga, bljesak. I onda ne znaš šta je gore, da li da čekaš udarci ili da... Pa, lakše mu je da čeka, ali ako čeka, ništa se ne događa. A ovako ide na sudar i puca, dolazi do vanice, do groma. Prava psihodrama koju je doživeo Danijar Rahim Berdinov. Čestitao, naravno. Najbolje on zna u svojoj glavi kako izgleda ova noć kada shvatiš gde si na bokserskoj sceni, kada shvatiš da momak koji je evropski šampion do 22 godine, koji tek dolazi, što bi se reklo, ovako boksuje, tako da ovo su oni trenuci kada se suočavaš sa realnošću, a ovde je ta realnost Dadajeva. Ramazan. Winner point, unanimous decision. The winner, blue corner, Dadajev Ramazan, Russia. Naravno, Dadajev Ramazan, Rusija, osvaja kategoriju do 92 kilograma. Dakle, on je zlatna medalja, Rahim Berdinov, Danijar, osvajač srebrne medalje. Prvo dve bronzane medalje, bronze medals, Nikola Lekić, Crna Gora, Montenegro, Milosav Savić, Srbija. Nikola Lekić, Crna Gora i prozvanje i Milosav Savić, Srbija. Srebrna medalja, silver medal, Danijar Rahim Berdinov, Kazahstan. Danijar Rahim Berdinov, Kazahstan, osvojio je srebrnu medalju. Zlatna medalja, gold medal, Ramazan Dadajev, Rusija, Russia. Dadajev, Rusija. Zaista mogu već sada da kažem jedno od velikih, velikih nada svetskog boksa. Neko ko je napisao pravu poeziju ovde na 61. Beogradskom pobedniku. To je sigurno. Ja pokušam da napravim neki sti i ne ide mi. Zanimljivo da on nije baš imao toliku podršku svoje porodice. Njegov brat Habib mu je pomogao dosta u tome. Oni su se čak i preselili u drugi grad. On je negde verovao u njega i baš taj događaj, omladinska zlatna rukavica, u